jesi li ti jedini skupno vas koji ima kad dobije taj boom knockdown ili su svi tako? Gori sam ja. Smrt bi mi bila biti kao oni. I volim da sam gori. Svi kažu ti si pametan, nisi ja pametan, ja sam informisan. O, sad si imao kiks bespotrebno, što ga udari? Nisam ga ni udario. Ustaje govno narkomansko pičko, ti ne diraj mi kao bro. Na tim YouTube-ovima po sat vremena pričam, čak neki živi zdravi. Ako imaš neku poruku za ljude koji žive svoje živote, a gledaju tuđe živote? Evo nas u jednom lijepom mjestu. Pravo, da vidimo sam kako izgleda s vama. Ajde, dobro jutro, Memo, dobro jutro, gledaj, koji termin ti je ovo? Petak u 8. A, pa onda dobroveče, dobroveče. Dobroveče, iako je dan, dobro jutro, Memo, dobroveče, gledajci. A mi idemo na veče. Ej, idemo da okrenemo ovde, ovaj, drago mi je da si ovaj došao baš u Kupinovo, što se nismo, ej, da se vežem, da ne piši. Može, naravno, naravno, ima i ovi ležeći policajac. Okreni, pa idemo ovamo nazad da ti pokažem tu obećku baru. Dobro. Ne znam koliko si... Reci mi, vidi, ovde si rođen. Tako je. Reci mi, molim te, kako je bilo u ono neko vrijeme ovde odrastat u Kupinovo, kad nije bilo interneta, nije bilo ničega? Sad ću ti reći. Sad kad je, pazi. Dobro, dobro. Komšija voziš, gledaj šta ja sad povijem. Ja često postavim ljudima pitanje, kako bi, da li se sjećaju vremena pre mobilni, kako smo se nalazili s ljudima. Sad kad bi ljudima, mladim ljudima, dobro, ne nama koji smo to bili stariji pa znamo kako se živjelo preko toga, ono zoveš fiksni, znalo pa se kad će se naći na futbalu, na basketu. Mladim ljudima koji to vreme ne pamti, sad kad bi oduzeli telefone, društvene mreže, pali bi u teške depresije. U teške depresije. Zamisli sad mladu devojku ili momka bez Instagrama, bez Facebooka. Bez Facebooka, kraj, kraj. Vidi, gotovo, Besedini, Xanax i završili bi... Kako je prije bilo, Moros, ako hoćeš do Beograda, središ se, tu je putovanje. Vidi, evo gledaj sad još nešto. Nekada, u selu, kad sam ja bio momak, trojica su imala auto. Dobro. Koga oni odluče da povezu, taj je išao do Beograda u izlazak Rume Novog Sada. Dobro. Sad svi imaju auta, niko nigde ne ide. Pa ja, razumiješ? Nekako je bilo to vreme, mi smo znali da se družimo i bez love. Dobro. Danas nemaš para, nemaš prijatelja. Ali vidi, mi smo, imaš ti, imam ja, nije se to gledalo. Danas ti, sutra ja, preko sutra neko drugi. I uvek nekako smo mi, znaš, drugačije je sve bilo. Drugačije se i vred... Mi druže, nekada idioti kao što sam ja, teško da su mogli na televiziju. I slični meni. Vidi, reci mi, kako, moram te to prekinuti. Ti... Evo ovdje sam se uvjerio, ja sam jutro strano došao, svi su te ovdje hvalili, znači ko domaćina, samo kažu iza 9 se on budi. Da si, to je ovdje čuvena. I svi te hvale i sve, ali kako bi da ti kreneš na TV-om? E, gledaj sad ovo, ja sam tada u Kupinovo, inače istorijski grad, srednjovekovni grad, Srbijom se posle pada Smedereva vladalo se ovaj... 60 godina, ali to je naš kratak period istorije, ljudi ne zanima. Jedan od najpoznatijih prirodnih rezervata u svetu, Obedska bara, koju ćemo sada vidjeti, ovo je isto iz mog mjesta, posle Yellowstone, dalje druga u svetu, po zaštitom UNESCO. Jesi li ti jedini skupno vas koji ima kad dobije taj boom knockdown, ili su svi tako, kad im pređe preko vode? Ja vidi sad, ne samo Sremci, Bačvani i Banaćani su drugačiji. Sremci su tako, znaš kako kažu za Sremce? Sremca je samo jednog dovoljno imati u društvu, dva je već mnogo. Shvatio sam što sad. Znači, evo ovo zadnji put, di beba je došla, vidjeli smo, čuli smo da si ti samo imao dozvoljno ovdje slavlje za bebu. I svi su vidim da je bilo, ne, bilo je slavlje, sve sam čuo, nema, slavlje je bilo. Nije bilo, mi smo to zatvorenog tipa. Zatvorenog, ali ste napravili, fino bilo, fino slavlje. Selo cijelo, znači, proslavilo, ali šta je bit? I otišao si zbog bebe u Zadru. Pa nisam ja samo zbog toga otišao, otišao sam i zbog novca i zbog sebe. Evo sad ovdje ti taj početak Obedske bare, možemo ići još, pa ćemo proći malo, tu ima put sa šumom. Dobro. Inače sam ja u tim šumama sa dedom zajedno se bavio stočarstvom. Dobro. Zbog toga sam napustio srednju školu i svaki dan sam s dedom išao u te šume. Hranio i svinje. I ovdje idu one, fataju tartufce, jeli? Ne pričaju o tome.
Što? Ne, to se ja... Otko to znaš? A jo, ja se pripremio za tvoje selo. Poznato po tako... Nema svuda. Nema, lažu! A ja lažu! To ću ti reći. To su nas nabedili da ima kod nas tartufa. Nema. Ja nema, shvatio nema, sam razumeš. Sve sam shvatio. Sve ne, sam. Pa ne, da ima koji svuda pomalo, po nešto crno. Pomalo, pomalo, ma ja. Ode desno ćemo. Dobro. Tog crnog malo ima, naš... Nije nešto, nije ni kvaliteta. Pa i nije, pravo da ti da. Kažem. E, ali su to onda ljudi izvikali, tako narod poludeo, počeo dolaziti tu kod nas. Pa da ima, išli bi to ovi iz mog sela, da, jes, razumio sam sve. E, a reci mi, kako onda iz jednog ovakvog mirnog sela uđe među ove divljake i... Evo sad ću ti ja reći, ja sam bio nekada normalan dečko, ali sam ja u tim realitima pogužio, meni je ovo, ja mislim da sam ja rekorder u svoj, 11. realit. Dobro. I iz 10 sam izašao. Iz nekih sam izašao i to pred kraj, a iz nekih sam diskvalifikovao. Samo sam u jednom osu do kraja i tu sam i pobedio. Dobro. U Velikom bratu. Da, to znam. I gledaj sad ovo. Ja sam tad radio, najveći pčelar u Evropi je bio iz mog mesta, komšija moj, pokojniček Ivan Vener, jedan intelektualac, jedan dobro. Jako pametan čovek i od koga je moglo da se nauči dosta i o životu. I čak i sad neke ja stavove imam koje sam tamo kod njega naučio. Generalno, cijela porodica mu je ono, obrazovana ja, i to je, i od da. Tih ljudi, znaš, kao sad se sećam, nekad košnice su se pokrivale sa novinama. I sad ja neko koji je napustio srednju školu, a novine se bile NIN. Dobro. Koji u selu niko nije čitao, sem Čekivice, verovatno. Dobro. Sad ja kad to zimski period, kad budu dosadno, sad to su bile gomile brojeva tih, meni je bilo dosadno, jedno se ja krenuo tu da čitam. Da. Dobro. Dole sečem ramove, za vosak uzem sečem ramove, ja uzmem, i onda tu bilo interesantno, znaš, drugačiji neki tekstovi, da, nešta, drugačije nešto. Da, nešto ti drugčije zaintervirao. Onda mene interesuo, a uvek sam ja i kao klinac, ja uvek sam bio druga. Vidi se to odmah kad dete drugačije. Ne bi to dal pozitivno ili negativno. Ali to se osjeti. Od mali nogu vide. Znaš, nisu me interesovale stvari koje interesuju moje društvo s kojim sam odrastao, moju sestru, moje prijatelje. I muziku sam, ja sam išao po selu ko stari ljudi, po 20 godina od mene skido ploče stavana, pa briso to s alkoholom, pa slušao, pa sam uvijek me zanimale neke drugačije stvari. I dolaze mi neki drugari iz Indije i kažu, aj s nama u Novi Sad ima neka šljaka. Ja ni ne pitam. Ajmo, ideš. I mi odlazimo i oni me odvedu ispred hotela park, 4000 ljudi, jer kažem, šta je ovo? Ja. Kaže, oni mi te prijavili za Velikog brata. Yeah. Pa s 2006, šta je to? Yeah. Kaže, bilo u Hrvatskoj, kaže, snima televizija, vi ste u pare u igri, je. Da, kao 100.000 eura, žurke, zezanje, ovo ono. Ja kažem, ajde, to ima, ne zajebavite. Dobro, ja. Kaže, oni ima. Ja. I nisam znao šta je dobro. To. I ja na kraju nisam to mogu dugo da čekam, dok idem kući, na kraju, taj što me doveo drugar, on slučajno, ja te idem kući, nego, dobro. To čekam. On, vidite koje su to sve slučajnosti, on sretne nekog... prijatelja. Miljuša, možda dobro, znaš. Dobro, znam, Miljuša. Kako ne znam. Miljuša i kaže, ej, gdje si, znam, kaže, to ovdje mi drugi skupinu, a mi ga doveli kao na kasi, gore ide, kaže, Miljuš, aj dobro, bacit ću ga preko veze. Dobro. Da Miljuš to nije rekao, sad sve Miljuš i drugari, Miljuš je bio glavni tad u to vrijeme. Ej, mi smo sad i prijatelji i drugari. I kaže, ajde, bacit ću ga ja, da ne moram, jer ja sam dobio neki broj, ja bi došao na red u 10 uveče. Ne, Maja. Kaki veliki brate, ja čekićam. Ne znaš šta je. I da vidi, da i oca ne vide Miljuša tada, oni se znali iz grada, ja možda ne bi se ništa ni desilo. I ja posle otišta mu dao tu izjavu i posle to krenuo. I posle je krenuo. I posle dve nedelje ja sam odmah napustio veliki brat, ko nije za mene. Gotovo. Ja sam od prvog odmah krenuo da... Ja sam malo isto... Svi kažu ti si pametan, nisi ja pametan, ja sam informisan. Ja, yeah, ali vidi, imaš kiksjeva, ali sam za život amater. Da, evo, sad si imao kiks bespotrebno, što ga udar? Nisam ga ni udario. A nisi ga udario? Ja, on je čuo, ja sam ga samo došao i pitao, rekao, druže, rekao, šta sam od koga ja ukro? On ustaje, a i pre toga on mene nešto... E, rekao. On je, vidi, on je, da te bi htio ime napraviti. I gledaj se, i uno mi se u facu i kaže, šta mi su uno su? Ja, pošto imam te neke zabrane, ja krećem da ga ovako na njega, da ga guram, mi padamo zajedno dobro, obojica, vidi, jesam ja, onda je on mene udario dva, tri puta to se vidlo. Dok su ovi bili na meni, a ja sam njega ovdje ogrebao. I ništa, nije i to razlog za... To je od cele tuče, ne, nebitno, nisam trebao da krenem, da nasrećem njega, definitivno zaslužio za diskvalifikaciju. Ja sam jedan od njih koji prizna uvijek svoje greške.
posle napolju, on se zaleće na mene. Vidio sam. Razumeš, tu se, ja okrećem i padam u obojica, ali je nebitno to. Vidi, nisam sebi trebao, ali svi kažu nisam sebi trebao, a gledaj se, prvi put me ispsovo, zašto sam ja rekao, ja nisam uvredio, ja sam izneo svoj stav. Bravo, lični stav. Što ljudima je to komplikuje, ja imam pravo na svoj stav. To nije bogohuljenje. Jedno je verovati u Boga, jedno je baviti se religijom. Ja sam rekao da je meni besmisleno praviti iz bilo koje vere, da li su to ne znam šta, hramove od 7-8 miliona eura, dok narod nema šta da jede. Dobro. Ja mislim da se to kosi sa svakom verom, sa svakim, da je to meni besmisleno. Ja verujem u Boga, Memo. Naravno, ali, svi ali, vjerujemo, naravno. Ali ne verujem u religije. I šta mene, onda, na to, to zna... ste već ujeli? I on tu ustaje, govno, narkomansko ja. Pičko, ti ne diraj mi kao bro. Ja. Kažem, druže, ja pravi ne diram tebi. Pravi sebi reklamu, da, a da sam ja, da sam ja da napao nešta kao... protiv vjere, bra. Nisam ja napao, ja sam pokvare, samo iznao svoj... I krenuo on tu na mene, svažda, govim, ja ništa, onako što... Otišao, ja nisteo da se svađa. Naravno, izazivo, tražio. I ovaj, svakakim reći uputio. I, pre... I onda jebi, kad se to već desilo, ja ga pitao, onda ja nisam bio na tom nekom sastanku, rekao kako sam, e sad ćemo ovdje, da. Sava. Ovdje vam lijevo. E, idi ovamo još napred pa da vidiš, tu sam da. Znači odrastao na Savi, da, tu smo imali i kamp i svašta. I šta onda se dešava? I tu je dužak ljudsko druže, što on mi nešto blatio kako sam ja, ne, ja druže, dobro. Koga sam ja šta ukrao, sve što imam podijelim tamo, nebitno. Yes. I takav on je samo čekao, ne može on mene, on inače celu zadrugu, tri, ovaj, samo mene blatio. Ja nikad druže nisam dao te izje, evo sad prvi put to pričam i kod Ogena nisam dugo ni pričao. Ako... On, van realike, on snima te live-ove na tem YouTube-ovima. Ja, tebe uopšte ne interesuju te mreže. Na tim YouTube-ovima, po sat vremena pričam, nek je živ i zdrav, sve to stoji. Znaš, ispostavi se samo on, ima majku, samo njemu ne sliko. Čekaj druže, ako tražiš da tebi neko ne dira, nemoj ti drugima, nemoj ti druge provocirati. Da. I ne volim to mafijanje, e ovdje yes. Sam pa dobro, on je na kraju, pa to siranje. Bil se vratio, sad pošto je masa raje, evo u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj. Evo, znaš ti sad mene vidio gdje živim, šta živim, kako. Da nema kod mene folera, ja se ne družim s tobom. Evo ja sad tebe ne pitam. Prvo, ja nemam živaca više za to. Pritom još jedan je usto zajedno da se bije sa mnom, koji nema razloga, nikom s kojim sam ja bio dobar. Druže, da je tamo cela kuća s kojima sam mislio da su dobro i svi aplaudirali, bravo. Pa tek kad sam izašao, čuo sam od ljudi koji su pili kafu sa mnom, tamo delili, da me blate, da sam vakao onako. I onako stao, gledam, ne verujem u čemu se radi. Ne, ti imaš veca, nije me viš tamo ni mesto. I nek sam ja, nešto kako kaže, ovaj, ne znam da si slušao nekad monodramu, Đuke Begović, u izvođenju ovog, kako se zove, Fabija Šovagovića. Gori sam ja. Smrt bi mi bila biti kao oni. I volim da sam gori. Jer oni su, pričam to Đuka kako gori, kaže, vi ste živeli kako drugi žive i radili ste tako. A ja sam živeo gledajući živili još ko. Ali vidi, oni tebe nisu volili, nemaš ti pratilaca kon na Instagram. To je meni najveća budalaška, neko, ja sam to pogasio, ali nisam znao kako zgasi. Pa ja stavio crnu sliku i kažem, i da instalirao sam, ne pišite mi, ne koristim više Instagram. A Facebook sam koristio, igrao sam preference, ali sam sad zaboravio šifru, ne mogu ni na njega da uđem da. Više. Znači sve si mreže izgasio. Da. Ovaj... Vidi, reci mi, bebica, kako ćeš sada odgajati? Pa lijep, mislim, to je presrećni smo i ja i... Devojka ta moja... Je li devojka razočarana bila na ovo, je li je krio bilo žena? Pa nije, ona, tako... žena je, ona žena to ne, ona žena prosvetni radnik, ona se time ne bavi. Pri tome, ja i ona imamo zajedničko dete, mi smo prijatelji. Mi, sad su oni, trenutno su sad kod mene, da. Pa onda odem ja kod njih, mi zajedno ćemo dižemo to dete, ja i ona smo, ono, iz prijateljstva i da, ovoj te neke. Se i... Da, i ono, nismo u braku, ali to ne znači da to dete neće biti srećno. Da, sve će imati, pošto sam vidio i otac da, i svi su, tolika ljubav je prema tom djetetu. Da. Tiho smo i cuko nije laju, kad sam da, ušao da, na kapiju, nije ni kan laju. Da. Pazio je da ne probu. Jeste, tako da, znaš, ovaj, ljudi pričaju, ljudi kao, pa čekaj, pa ja ne znam, dva normalna braka, gde muž ne vara ženu, gde žena ne vara muža, gde je haos, gde se svađaju pred ovo do... Ja, mi kao
ono, najbolji prijatelji, to dete ima svu toplinu, da, svu ljubav, toplinu sve. Mi se smijemo, to nema ljubomo, nema ludila nekog, idemo zajedno to lagano. Imaš li, molim te, neki, evo, ljudi sad spremaju zimce, gledaju ovu zadrugu, imaš li neku poruku za ljude koji žive svoje živote, a gledaju tuđe živote? Pa ne znam šta ti kažem, pogotovo kod mene ovdje u maloj sredini isto, to se dešava neškako. Ljudi, većina ljudi, neškako, ja kažem, ja sam uvijek govorio, pošto radio sam, ja nida nisam radio, ja sam uvijek gledao da radim teži posao 10 dana, negdje idem sva, ja nikad ne mogu da radim u fabrikama, to i kao mali, da ja ustajem na lastu, da putujem 40 da. Godina i da se vraćam, da bi očekao penziju, ili to da idem, a da radim ništa, šta? Imam sreće da na mozak, kakav god da je, da li je normalan ili nenormalan, zaradim pare. I onda ljudi, neš, pokud tu u manjim sredinama, mada i gradovi su veća sela nego... Sve je odšlo u... Znaš, on gleda to i sad vidi, znaš, pri tome kod nas ljudi koji su na TV-u, nisu baš neki reprezentativni. Da. Kao nekad, znalo se nekad ko može na TV. I onda oni gledaju, joj, pa vidu aj na televiziji gori neg mi. I pogotovo u reality. I onda narod kaže, pa nije meni tako ni loše. Pa ja, znaš, i a i voli naš narod na Balkanu, generalno da zabavlja. Znaš, više se radi da tu uđu i ne sreći nek svoje sreće, to sam primetio. Ljudi moji dobri, evo bili smo u Kupinovu. Budite ono što jeste, ne dajte svoje, evo, Miki i dalje tvrdi da živi svoje nepobjedljive, ne diraj ga, ako ga diraš ide pas, patos odmah, nema, neće više, evo nema ni patosa, više nema ništa, voli vas, ne smije više ništa, evo policija sve je rekla dosta, Avaz TV u 20 sati, volim vas puno petak, zapratite Avaz TV.